Madiću mislim, dijete sigurno ima neki problem, viđam ga po Pirotu, tamo kao on beži od vremena, nema mu pomoći. Brate, njegovi roditelji treba da se bave njime, razumeš? Ne mogu ja da se bavim sa Mihajlom Madićem. Niti Nuni. Jebi ga, mislim, ja sam za dečka tu i čak smo se čuli, evo sad ću da vam kažem kad sam se posljednji put čuo sa Mihajlom. I pričali smo Nuni i ja sa njim, ono, i video call i... Evo, gasi mi se telefon, je li moguće? Gasio mi se telefon, jebi ga. iPhone. Ebem ti, iPhone mrtvi. Koliko Samsung ima bolju, bolju bateriju, ali kameru nema. Ajde, hoćemo da reagujemo na ovo, a? Ajde vidimo brzinski. Čujte ljudi sad ovo. Ova pesma jako je dobar